ljudi, evo nas u drugom uvodnom videu. Da, danas Flood Gameri. Da, Flood Gameri, mi smo Flood Gameri i danas ćemo da snimamo uvodni video 2, zato što u prošlom videu nismo sve lepo snimili, tako da... Evo šta je uvodni znači sljedeća YouTube sedmica, zato što mi smo planirali da snimamo u ponedeljak Minecrafta, bilo bi bez veze da snimamo samo 2 minuta, zato što treba da bude ispod 3 minuta snimak, pa tako da smo odlučili ovako. U ponedeljak ćemo snimati Banana Kong, to je isto igrice preko telefona. U utorak učimo fudbalske trikove, izlazit ćemo napolje, učit ćemo po jedan fudbalski trik. Sreda je jedan smešni prank, znači bukvalno po sobi ćemo raditi jedan smešni prank i pitat ćemo u komentarima da li vama to uspjelo i tako dalje. U četvrtak Brawl Stars, to je isto igrica koju ćemo igrati. Ljudi znaju to. E, pozdrav za Aleksu i to. Da, moga genijalnog druga. Da, i u petak tutorial za Minecraft, znači tu ćemo, u petak ćemo snimati tutoriale za Minecraft. Na sanima. U subotu i nedelju ne znam, vi nam pišite u komentarima šta možemo u subotu i nedelju, pa da, inače. Možda trošimo što džemini. Ne možemo, mora da bude ispod 3 minuta, bilo bi glupo. Tako da, veliki pozdrav za naše prve subscribere. Lenu Radulović, Sašu Kljajić, Aleksu Jutu, to je njegov drugar, Radičević. Aplauz! I sve moje drugare koje su mi se subscribe-ovali. Aplauz za Aleksu Jutu! Hvala lepo! Da, hvala vam! Jutu! Molim vas, bazite... Jutu se kaže, ne Jutu. Dobro! Subscribe-ujte se, lajkujte ovaj video, hvala zato što ste ga gledali, ćao!